majicu na kojoj piše Make your dreams happen. I ako to nije motivacija, onda ne znam šta je. U današnjem videu sam odlučila da snimim Q&A. Kao i uvijek, postavila sam sliku na Instagramu da me pitate neka pitanja, što god da vas zanima. Tako da, ako me ne pratite na Instagramu, ja ću da stavim ovdje negdje natpis kako se zovem. I onda možete da me zapratite ako hoćete, ako nećete, ne morate, ali da. Koliko često se blamiraš? Svaki dan, svakog momenta svog života, moje postojanje je blam, tako da, da. Inače, čujem neku mačku i toliko bih sad prekinula ovo snimanje i izašla da je malo pomazim, jer me baš zanima kakva je mačka, ali neću. Volim YouTube. Da li si ikad bila izbačena sa časa? Da, jesam jednom bila izbačena sa časa i vi vjerovatno pretpostavljate da sam ja nešto ludo uradila, da sam neka huliganka, ali ne. Ja sam bila izbačena sa časa zato što sam uzela da popijem gutljaj vode. Gimnazija. Meni je to toliko retardirano jer dobila sam neopravdani san zato što sam uzela da popijem gutljaj vode, a pritom je bilo 45 stepeni na polju. Tako da, ono, super, gimnazija, upišite gimnaziju, to gimnaziju. Voliš li da nosiš kišobran? Ne, ne, mrzim da nosim kišobran. I ne volim kišu, nekako mi je, ne volim kišu. Moje raspoloženje baš onako utječe i zavisi od vremena. Tako da, ako je napolju kiša i ako je tmurno vrijeme, onda ću ja da budem tužnija nego kad je sunčano i sad je sunčano i zato sam mnogo srećna zato što je sunčano i nekako više volim sunce nego kišu. I ne volim da nosim kišobran, to mi je naporno, a i kad god ponesem kišobran, ja ga izgubim jer skroz zaboravim uopće za njegovo postojanje, tako da, ono, bolje je da ne nosim kišobran. Da li bi radije upoznala Lana Del Rey ili sve svoje fanove? Ovo je teško pitanje, zato što Lana je... Lana je kraljica. Ali, opet da upoznam sve vas... Ipak bih izabrala da upoznam sve vas, iskreno. Ja se stalno dopisujem s vama na Instagramu i toliko bi bilo super da možemo svi zajedno da... se upoznamo uživo, da se vidimo, da se ispričamo, da se izgrlimo. Mislim da bi to bilo jako cool, tako da ipak mislim da bi to bilo bolje nego upoznat Lanu. Ali iako ja puno volim Lanu, ja obožavam njene pjesme i nju, ali ipak bih upoznala prije vas nego nju. Eto, toliko vas volim. Da li ti je čudno što neke osobe, na primjer ja, nazivaju tebe idolom, a sebe tvojim fanom? Kako mi nije čudno. Ja ništa nisam uradila da zaslužim to da me ljudi zovu idolom. Ja sam obična djevojčica koja ide u školu, koja živi najnormalnijim životom. I zbog čega sam ja nekom idol, ne znam. I mislim da ne bi trebalo da budem idol zato što ja nisam baš neki primjer djeci. Mislim, ne znam šta sam uopšte uradila da budem nekom primjer. Ali, da, čudno je. Da li bi željela da dobiješ mačku od mene kad bi te upoznala? Da, da, da. To bi bio najljepši poklon na svijetu, tako da da, molim te. Da li voliš da kuvaš? Ne. Mrzim da kuvam i to mi je toliko naporno i toliko se umorim kad uopšte pokušam da nešto napravim. Sami roditelji mi baš ne dozvoljavaju jer jednom sam uključila šporet i ostavila čitavu noć upaljen šporet kad sam pravila čaj. Tako da, baš mi ne dozvoljavaju toliko da se približavam kuhinji i šporetu. I eto. Koliko puta na dan staviš telefon da se puni? Love you so much, Andrea moja. Love you more. Stavim jednom kad legnem da spavam i to je to. Zato što moram jer idem u školu i onda moram da imam alarm. Ali kad nemam alarm, onda mi bude mrsko da uopće stavim da se puni, onda mi je telefon bukvalno uvijek na 5% ili ispod 5%. Da li bi se željela ponovo nekad ofarbati u ljubčasto ili neku drugu boju? Razmišljala sam o tome da se ofarbam u rozost, onako svjetlo rozo, pastelno rozo, zato što mislim da bi to bilo super. I baš sam o tome razmišljala i pogledam Medinu novu sliku, Medi Brag, youtuber kako ne znate, i...
ofarbala se u rozu. Ali mislim da se neće ofarbati, to jest ne mislim, sigurna sam da se neće ofarbati više u tako neke lude boje ili uopšte. Zato što farbanje mi je baš uništilo kosu i nekako mi iskreno dosadilo da se farbam svake sedmice, to je baš onako naporno. Tako da neću se farbati više nikad u životu. To jest ofarbat ću se u svoju prirodnu boju i onda više se neću farbati. Ali definitivno će mi nedostajati plava kosa zato što ja obožavam plavu kosu, ali nekako previše naporno održavati tu boju, tako da, eto. Cigarete, tvoje mišljenje i iskustvo, by the way, najbolja. Hvala ti i nikad u životu nisam probala cigare, niti planiram. Jednostavno ne privlači me to i ne bih nikad uništavala sebe na taj način. Ni na bilo koji način ne bih voljela da uništim sebe i ne vidim pojentu toga. Ne podnosim miris cigara i to mi je baš onako odvratno i ne volim kad vidim da neko puši, tako da nemojte nikada probati cigare. I hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, onda ne zaboravite da lajkujete i subscribeujte se na moj kanal ako već niste. A mi se vidimo u sljedećem videu, ćao! To je bilo creepy, kao love you more. Da li bi... Dobro. Mama, jesi htjela nešto? Ajde. Da ne ide li na pite s čokoladnim pudingom? Nije. Ide puta s jabukama. Mama, to si nešto izmislila.